Čemu vodi to sve da? Čemu vodi što ste vi ovdje reći, pozivam Bakira, pozivam 5-10. Dajte mikrofon na 3-4 minute, realno i bez svoje mišljenje. I grupa, koja je u radnoj grupi za demonstracije? Zato mi je dostavio Češki zahtjeva, socijalno ekonomski. Za prijednost nek se nalazi na svoj posao. Kome više auta? Zašto auta, ljudi? To... U prirodi, poslati u skupštinu. I nema problema, ako oni neće da nađu, nek izaberu mandatara, nek se zatvore. I nek sprnaju se s nama, kaj ne znamo šta hoćemo, mi znamo šta hoćemo ljudi. Samo što su oni ubacili svoje ljude da to remete unutar plenuma. Pa budite svjesni toga. Mi volimo, mogu i ja dobiti 200 maraka. Nemojte da nam bacaju prašinu u oči. Ali nisam ima dala. Samo još nešto dala.